Ove godine imamo situaciju koju nismo imali sad, da ne preteram, ali ne sjećam se u skorijoj istoriji, da će nam praktično polovina juniorske reprezentacije nastupati za seniorsku reprezentaciju u samo mesec dana. Znači 6 takmičara iz ove ekipe koja će nastupati ovde na juniorskom prvenstvu Evrope će nastupiti za mesec dana, manje od mesec dana na seniorskom prvenstvu Evrope u Jermeniji, koje počinje 25. i završava se 25. februara i završava se 5. marta. Konkurencija ovde je ogromna od kad su povećali na 21 godinu granicu starosti za juniore, tako da je odlična konkurencija, velika. Ja očekujem dobre plasmane, samim tim što su oni i naš seniorski izbor, to potvrđuje da ovde treba da budu visoko plasirani. Što se tiče seniorskog prvenstva, tu su već svi apsolutni debitanti, tako da i tamo očekujemo dobre rezultate, ali ipak ovde je njihova konkurencija i ovde je ono gde oni treba da se pokažu u najvećem svetu.